Pravilnik o kvalitetu jaja koji podrazumeva da svako jaje u prodaji mora da bude obeleženo kodom od niza slova i brojeva koji ukazuju na to kako je uzgajana koka, koja ga je snela i na kojoj farmi, donet je pre skoro godinu dana. Nov način obeležavanja izvoznici su morali da primenjuju još od polovine februara prošle godine, dok su oni koji plasiraju isključivo na domaćem tržištu imali šansu da se prilagode. Rok je istekao 1. januara, kada su proizvođači jaja počeli da koriste nov način deklarisanja. Ipak pravi izazovi za domaće živinare tek slede, jer je primjena propisa o dobrobiti životinja koji zabranjuju držanje koka nosilja u konvencionalnim kavezima odloženo do 2021. Da li su domaći proizvođači spremni za promjene i sa kakvim se izazovima trenutno suočavaju, za ovo nedeljno izdanje emisije Domaćine kako radiš, govore Aleksandar Đurđević, rukovodilac prodaje farme Jaje Produkt na Čeneju kod Novog Sada, i Toplica Nikolić, osnivač preduzeća Tole Agrar. Ova porodična firma bavi se ratarstvom, otkupom poljoprivrednih proizvoda i tovom piladi, a tu je odnedavno i farma sa oko 4000 koka nosilja. Kako ste počeli? Farma je krenula 1996. godine. Je moj otac, da kažem, napravio prvi kapacitet 20.000, danas naš kapacitet je 74.000 kokošaka i 4.000 tona naših silosa. Pa to smo počeli pre jedno godinu i po dana. Razlog je bio to, tražili smo neki posao koji će biti preko cele godine. Znači, ratarstvo je ono, kampanjski se to radi preko leta, preko zime nema od čega da se živi. Onda smo rešili na to da radimo koke nosilje. To je u principu svakog dana jaja. I prodaja, došli smo na tu ideju da radimo koke. Pa za sada nije loš, borimo se. Zašto gajite baš tu rasu? Mi trenutno držimo rasu Loman Brown kokoške, to je dominantna klasa, koristili smo pre ISO Brown, međutim, bilo je dosta, da kažemo, genetskih falinki kod ISO Browna, pa smo prešli na Loman i mi smo izuzetno trenutno zadovoljni s Lomanom, dugo drži visoku nosivost i, da kažemo, nemaju nikakve, da kažemo, genetske falinke i nisu, da kažemo, bolešljive. 95% nosivosti naših kapaciteta, znači oko 70.000 jaja dnevno mi one mogu da iznesu. I ja, dosta dugo one mogu da izdrže, da kažemo, tu najvišu nosivost. Pa tu je rasa Loman. Tako su nam preporučili kad smo bili na početku da je to dobra sorta, da nosi lepo jaja, da su otporne. I za sad se nekajem, dobro su. Gde i kako obnavljate vaše jato koka nosilja? Mi uvozimo kokoške u naše objekte sa 16 nedelja. One počinju tek da nose sa 18 nedelja. I držimo ih otprilike godinu do dve godine, zavisnosti, da kažemo, od turnusa kako je, da kažemo, bila odgajana. I od toga najviše zavisi da li je bolešljiva ili nije. Od toga najviše zavisi koliko će da bude. Pa kupujemo tu kod nas, od naših proizvođača, ljudi koji proizvode koke nosilje sa 16 ili 18 nedelja starosti. Kupujemo tako mlade i ubacamo i za par dana počnu da nose. Da li su koke nosilje osjetljive na neke bolesti i kako ih štitite? Najčešće bolesti koje kod kokoške mogu da se pojave su kokošije vaši, koje, da kažemo, mogu da smanje jako puno nosivosti, jako ih teško istrebiti, i salmonela, da kažemo, nešto što je najčešće kod nas. Bogu hvala, mi nismo imali dosta dugo. Što se tiče od drugih bolesti, one su, da kažemo, trenutno, kao što ste videli, izolovane, da kažemo, od sveta, i naprosto strogom kontrolom ulaska u živinarnik ne može se desiti da uđe nešto. Pa jesu, sigurno da jesu. Mi smo relativno mladi, pa nismo imali toliko problema sa tim, pošto je godinu i po dana stara farma. Za sad prevencija, štitimo ih sve što treba, stavljamo im u hranu, lekove. Za sad, hvala Bogu, nismo imali problema.
U Evropi se ponovo pojavio ptičji grip. Koje mere predostrožnosti preduzimate? Pa mi se trenutno štitimo, da kažemo, ne od ptičjeg gripa, od svih bolesti koje mogu da dođu. Naprosto HACCP sistemom predviđeno je da jedan objekat ima svog jednog radnika i da naprosto drugi ljudi ne mogu da ulaze u živinarnik osim ako nisu dezinfikovani u zaštitnoj opremi koje se uglavnom ljudi nalaze. Pa to su biosigurnosne mere, znači da ne sme da uđe vrabac, ptica, da ne sme da uđe unutra, da se pazi ko ulazi. To je ono što mi možemo da uradimo. Nešto više od toga ne znam da možemo. Kako obezbeđujete hranu za živinu? Obezbeđujemo visok kvalitet jaja iz razloga zato što mi imamo našu proizvodnju stočne hrane. Mi otkupljujemo od seljaka, od lokalnih proizvođača žitarice i mi da skladištimo, čistimo i obavezno kontrolišemo na GMO pri ulasku žitarica u naš silos. Hranu proizvodimo sami. Znači, pravimo sami, imamo komponente. Komponente kupujemo, a kukuruz i to je naša pšenica i ostalo. A ratarsku proizvodnju zastavimo na 350 hektara. Od toga je od 60% pšenice, nekih 30-40% je suncokreta i ostalo je kukuruz. Kukuruz koristimo za stočnu hranu naš, znači ide kroz mešonu našu, pravimo koncentrate i s time hranimo koke. Koju količinu hrane koristite u zavisnosti od starosti kokošaka? Oko 20 tona hrane dnevno se potroši. Potroši za hranjenje, da kažemo, kapaciteta naših kokošaka. E sad, kako se zove, zavisnosti takođe i od starosti kokoške. Ako je mlađa kokoška, ona će da jede manje. Ako je starija, ona će da jede malo više. Naprosto, ako je kokoška mlađa, ona ima čvršću ljusku. Što je ona starija, automatski je ljuska, da kažemo, tanja i čvršća i ona lakše puca. Tako da mora da se unosi preko hrane kalcijum da bi naprosto jaje bilo tvrđe što duže. Čim, kako se zove, kokoška padne ispod 65% nosivosti i ljuska počne da bude jako mekana, one se iseljavaju i menja se jato. Pa negde otprilike one dnevno jedu oko 500 kg. Sad, znači, tako je otprilike od početka i do kraja. Pošto mi imamo više generacije mlađih i starijih koka. Neki prosek je znači oko 120-130 grama dnevno po koku. Koju količinu jaja proizvodite? Mi smo negde, ajde da kažemo, prvih 15 farmi u Srbiji. Mi smo, da kažemo, ajde da kažemo, neka vrsta srednje farme, da kažemo, po kapacitetu. Ipak, da kažemo, sve najveće farme kad se spoje, one su tipa možda 10% proizvodnje jaja, generalno cijela Srbija, što znači nije to neka količina. Pa sad trenutno je negde oko 3.500 dnevno, na dnevnom nivou, znači svih grupa. To je to optimalno koje oni treba da imaju nosivost, 90% nešto. Za sad je to okej, sa ovim brojem, to je u redu. Da li Srbija može da bude izvoznik kokošijih jaja? Srbija trenutno ne može da izvozi jaja osim u Bosnu, Makedoniju i Crnu Goru. U Evropsku uniju ne može zbog usaglašavanja sertifikata sa Evropom. Pa mislim da može, samo što će ovim novim pravilima je to sve skuplja proizvodnja. Sad, ko bude preživao ove nova pravila, a sigurno da će ljudi da prežive i moraju da prežive, da Srbija jeste poljoprivredna zemlja. Pa mislim da su jaja kvalitetna, mislim da tu nema neke sad velike filozofije oko jaja. Jaje, ne vidim što ne bi bilo kvalitetno srpsko jaje. Da li ste član neke asocijacije živinara i koje koristi od toga imate? Pa najveće koristi koje imamo od toga je eventualno da se borimo za subvencije. E sada,
nama bi trebalo sad, pogotovo što dolazi, što je došao novi pravilnik, što dolazi zakon o toj dobrobiti životinja koje moramo da saglasimo sa EU, tu bi nam trebale te subvencije kako bi mogli da se usaglasimo sa njima. Nisam član nijedne. Vjerojatno mi smo mladi u ovome, pa još uvek nismo član nijedne asocijacije. Pa mi smo uvek za neko i druženje i savete, i uvek smo za to. Šta za vas znači nedavno donet pravilnik o kvalitetu jaja u Srbiji? Osnovna izmena je sa 8 kategorija težina, su prešle na 4 kategorije težine. Više nije 5 grama između klase, sad je 10 grama između klase i jaje se svaka obeležava, gde pokazuje koji je sistem uzgajanja i kontrolni broj koji se nalazi farme na jajetu. To je dobro za potrošača, zato što potrošač uvek može da zna, ako prati kontrolne brojeve, čije jaje konzumira, a što se tiče proizvođača, naprosto, dosta često je bilo problema gde su ljudi kupovali dve vrste jaja i govorili je to je sa ove farme jaje, a u stvari nije. Pa kao prvo, finansijski znači puno. Koštaju nas novi laseri za štampanje jaja, ima tu dosta mašina novih i svega, tako to je prvo finansijski dosta skupo. Pa sigurno da će biti dobro, svako jaje biće označeno, znači se koje farme je poteklo i šta. Sigurno da je to će biti bolje, ali je taj sam start skup. Šta za vas znači obaveza korišćenja obogaćenih kaveza od 2021. godine? No, tu je osnovna promjena što će se kavezi morati biti obogaćeni. Faktički mi ćemo sa 74.000 pasti na 45.000 kokošaka kako bi kokoška imala više prostora u kavezu. Pa to je još jedna veća finansijska stvar. Znači, jedna kavez za jednu koku košta od 6 do 10 evra. Znači, to će finansijski stvarno, mislim da će veoma mali broj farmi to da preživi. Posle toga sigurno će biti bolje i za koku, da je bolje za samu koku, za taj život njeni, da se bolje osjeća u tom kavezu, ali je dosta skup. Teško će mnogi to da prežive. Ima nešto preko IPARD-a, svako to može da ispuni IPARD sisteme, ima tu povraćaje preko IPARD-a, ali mislim da tu veliki deo nas ne može to da priušti sebi, da prođe kroz IPARD. Koliko će to poskupiti proizvodnju i cenu jaja? Najveći će trošak biti kapitalno ulaganje, da kažemo se sagradi taj novi objekat, da se dostignu kapaciteti koje sada imam, troškovi, naprosto kokoška jede koliko jede. Mi nećemo imati tu, da kažemo, nekih većih troškova. Što se tiče kada se pređe na to, verovatno će cena jaja poskupeti jer će se u Srbiji sigurno za trećina kokošaka nestati i automatski će se stvoriti manjak jaja na tržištu. Što se tiče sada, otprilike, na primjer, sa 7 kokošaka u kavezu, pašće otprilike na 4 ili 5, zavisnosti od kaveza i zavisnosti koji su kavezi trenutno ubačeni kod proizvođača. Pa mislim da će jaja da skoče i neminovne i u EU su jaja od 22 do 25 dinara. A kod nas neka trenutna cena je od 8-9 dinara. Mislim da će jaja morati da poskupe vrlo brzo. Ako ne ove godine, od sledeće sigurno. Posle tih novih kaveza, uvođenja novih kaveza, sigurno će jaja da poskupe. Morati da se to pokrije. Neće morati da se nadomesti, jer je to velika stavka. U kaveznom uzgoju koka nosilja nema petlova. Ovo su koke nosilja, one su, da kažemo, sterilne i nisu potrebni petlovi za oplodnju tih jaja. Naprosto, priplodno jaje nije jaje za konzumaciju. Pa ne treba im sigurno. I nema ni mesta, i, mislim, to je taj brzi uzgoj, tako da to je znači neoplođeno jaje koje ide za ishranu, ne ide za razvijanje pilića dalje i to, nego ide u ishranu ljudi. Kome, kako i gde prodajete jaja? Mi trenutno najviše prodajemo kroz našu mrežu prodavnice. Imamo, da kažemo, naš 4 maloprodaje. Radimo sa dva velika sistema i sa lokalnim malim sistemima po Vojvodini. Do Beograda radimo, niže ne idemo. Prodajemo marketima, našim ovdje u Smederu najviše, malim prodavnicama, marketima, manjim i tako. Pa za sada da. Za sada imamo tamo toliko koliko nam treba.
da li je proizvodnja jaja isplativa. Trenutno se isplati. Kako će biti posle, ja ne znam. Troškovi radne snage su skočili, sve poskupljuje, sad koliko ćemo moći da izdržimo, to ne znamo. Za sada je, da kažemo, podnošljivo, nekako. Pa jeste isplativa, samo je potrebno što veći broj koka. Što veći broj, to bolje. Veća je zarada. Zavisi ako je to osnovna delatnost, mislim da minimalno bi trebalo da bude barem 10.000 koka. Ako bi to bila osnovna delatnost, ni samo time da se bavite. Ovako kao mi što se bavimo više stvarima, onda to je tu negde, preživljava se. Da li sarađujete sa stručnjacima? Mi sarađujemo što se tiče veterinara sa Novosadskim institutom, a što se tiče kupovina, koliko što kupujemo jednog lokalnog proizvođača iz Srbije, kako se zove, od njega uzimamo, trenutno smo zadovoljni, nismo imali nikakvih problema, već eto, da budemo iskreni, 8 godina. Veterinari iz Beograda su ljudi koji nam održavaju i brojlere, to je svim više upućen u to, ja manje znam oko toga. On se s time bavi, oni dolaze, obilaze ih, nadgledaju šta treba da se stavi, neka vitamini, hrana ili šta već da se doda. A imamo saradnju i sa poljoprivrednom stručnom službom iz Kolara i oni nam često dolaze, obilaze, kažu nam šta treba da stavimo, dodamo u hranu ili u vodu, zavisi šta. Kakav vam je plan za budućnost? Plan je da proširimo u naredne 2 godine, da dignemo kapacitet sa 74.000 na 84.000 po novim, da kažemo, obogaćenim kavezima. I plan je da dignemo kapacitet skladišnog prostora i u principu to je to što planiramo za narednih 2 godine, 3. Pa plan je za budućnost za ove godine da izbacimo ove kaveze, da ubacimo te nove. I onda ćemo videti da li bi dalje širili, ako bude šanse možda ćemo dalje da širimo. Vidjet ćemo, zavisi kako će sve to da se odrazi na cenu jaja i na sve ostalo. Sa kojim kapacitetom bi jedno četvoročlano domaćinstvo moglo da živi od proizvodnje kokošijih jaja? Trebalo bi minimum da bi bilo, da kažemo sasvim ok, 5.000 kokošaka da drže, da kažemo, u kaveznom sistemu, jer to je nešto što može da održava njih, ali bi morali također da rade na pijacama kako bi mogli da postignu što veću cenu. To je ono što sam rekao, jedna četvoročlana porodica možda sa 10.000 bi mogla onako solidno da živi. Da nemaju radnike, znači da oni sami to održavaju i da prodaju, mislim da bi mogli lepo da žive. Pa ako bi proizvodili, onda bi to opet imali neku veću korist. Ako bi kupovali, sve to vuče, sve zavisi, onda mora da imaju ratarstvo veće da bi imali proizvodnju kukuruza, da bi radili, da ne bi kupovali hranu. Uzgoj koka nosilja i proizvodnja konzumnih jaja još uvek predstavljaju unosan posao, ali se očekuju sve strožiji bezbednosni uslovi koje nameće evropsko zakonodavstvo prvenstveno radi zaštite svojih živinara. Ipak, kod nas će potražnja za kokošijim jajima još dugo imati porast, jer se očekuje povećanje potrošnje u preradi jaja. Nadamo se da će ova dva primjera uspešnih proizvođača konzumnih kokošijih jaja i vama dati dovoljno motiva da uđete u ovu isplativu proizvodnju.